Ok, dobro. Imamo standardnu veličinu, ekstra velike, bez lateksa, dobro, tanke osjetljive, intenzivne, dobro, rebraste, sa ukusom jagode koji svetle u mraku. Čekaj, Dijana, zašto su nam uopšte potrebni kondomi koji svetle u mraku? Ćao, ja sam Dušan, aktivista u Kompasu i ovo je naš projekat Seksedukuj se. Tu pričamo o seksualnom obrazovanju i pitamo se zašto ga još uvijek nema u našem školskom sistemu. Jednog dana, verovali ili ne, će se desiti, neko će priznati da ima seks sa tobom. Čestitam! Pre nego što se upustiš u bilo šta, dobra je ideja da razmisliš o kondomima. Oni su najefektivnija zaštita protiv neželjene trudnoće, HIV-a i ostalih polno prenosivih infekcija. Bez obzira na to kog si roda, vrlo je važno da znaš kako da ih koristiš pravilno u slučaju da tvoj partner nije pogledao ovaj video. Kondom izgleda kao balon i dolazi u obliku cilindra sa zatvorenim vrhom. U većini slučajeva napravljen od lateksa zbog svoje pouzdanosti i elastičnosti. Kondom se sastoji iz 3 glavna dela i sada ćemo preći svaki deo posebno. Donji deo se zove gumica i ona se navlači skroz do kraja korena penisa. Zatim postoji telo koji se proteže od gumice do rezervoara i na kraju postoji rezervoar. On je najprepoznatljiviji deo kondoma zato što u njega ide sperma kada dođe do ejakulacije, odnosno osušavanja. Iako su kondomi prisutni već hiljadama godina, prva dokumentovana upotreba kondoma u Evropi bila je 1564. godine od strane italijanskog anatomiste Gabriela Fallopija. Originalni kondomi nisu bili baš najbolji za siguran seks. Od creva životinja pa sve do lana, ljudi su vremenom usavršili proizvodnju kondoma i učinili ih dostupnijim za običan narod. Najbolja i najsigurnija opcija je da kupiš kondome u apotekama i drogerijama. Oni se proizvode i testiraju prema standardima i regulativama koje važe za sva medicinska sredstva. Treba ih kupovati u dobro čuvanim uslovima sa regulisanom temperaturom i van sunčeve svetlosti kako bi bili bezbedni za korišćenje. Dakle, ne po trafikama, prodavnicama ili od prijatelja. Osim ako ne želiš da poboljšaš prirodni priraštaj u Srbiji. Osim apoteka, također je preporučljivo da kupuješ kondome na kondomatima. Kondomat je automat za kondome, a Kompas posjeduje 2 kondomata, jedan se nalazi u Apollo dvorani, a drugi u toaletu Kulturnog centra u Pančevu. Ukoliko se stidiš da odeš do apoteke i kupiš kondom, slobodno se prošetaj do najbližeg kondomata i kupi zaštitu bez sramote. Također, po potrebi možeš da koristiš i lubrikant. Lubrikant je posebna tečnost koja se koristi tokom seksa da bi stvari bile glađe, udobnije i osjetljivije. Zamisli ga kao klizavu tečnost koja pomaže pri smanjenju trenja, suvoće i iritacije prilikom seksa. Lubrikanti su naši dobri prijatelji jer čine seksualno iskustvo mnogo prijatnijim i sigurnijim. Postoje 3 vrste lubrikanata. Prvi je na bazi vode i mi ti preporučujemo da koristiš njih jer su najkompatibilniji sa kondomima i ne izazivaju njihovo pucanje. Drugi su na bazi ulja i njih nikako ne koristi sa kondomima, već samo ukoliko imaš seks pod tušem ili u vodi. I treći su silikonski, njih možeš da koristiš bilo kada, osim u slučajevima kada se samozadovoljavaš igračkama koje su uglavnom napravljene također od silikona. Prije nego što staviš kondom na svoj ili tuđ penis, potrebno je da obratiš pažnju na 3 stvari. Prvo, rok trajanja. Kao i kada izvadiš mlijeko iz frižidera, provjerit ćeš mu rok pre nego što ga popiješ. Drugo je čitavost, odnosno da li je kondom bušan. To možeš da provjeriš tako što ćeš gurnuti kondom u kesici u jednu stranu i ukoliko se napravi balončić, to znači da ništa nije bušno. I treća stvar jeste elektronska testiranost, odnosno na kesici treba da piše electronically tested. Ovaj postupak testiranja podrazumeva da su kondomi izloženi električnoj struji kako bi se otkrile eventualne rupe ili pukotine. Te rupe i pukotine mogu da dovedu do curenja i pucanja kondoma tokom seksa. Kada sve to proveriš, vreme je za stavljanje. Kondom otvoriti putem resica na kesici, dakle ne sekirom, makazama, noktima ili zubima u naletu strasti. Ukoliko imaš nokte, to prepusti svom dečku ili devojci. Kondom istiskaš laganim pritiskom i ne rovariš prstima unutra. Kada ga izvučeš, važno je da vidiš u kom pravcu ide rezervoar. To možeš učiniti tako što ćeš dunuti u kondom. Oblik treba da bude kao kapica kako bi se kondom pravilno srolao niz penis. Dakle, ne ovako, jer kondom ne treba da ide
preko, već ispod gumice. Kondom hvatamo za rezervoar i stavljamo ga na glavić u punoj erekciji. Dok je kondom na glaviću i dalje držimo rezervoar i lagano srolavamo i istiskamo vazduh tokom postavljanja do korena penisa. Završio se seks, šta sada? Brzo, izvuci penis dok je još uvijek u erekciji i pridržavaj gumicu. To je važno da se ne bi prosula sperma prilikom vađenja. Kada skidaš kondom, pridržavaj ga malo iznad rezervoara i lagano ga skini sa penisa. Kondom obavezno zaveži, stavi ga u maramicu i baci ga u kantu. Nemoj nikako da ga bacaš u WC šolju, zato što možeš da rizikuješ da se WC šolja zapuši, a važno je biti ekološki svestan čak i tokom seksa. Kondomi dolaze u raznim bojama, ukusima, veličinama i teksturama. Običan kondom je uglavnom dovoljan za prosječnu osobu. Međutim, ukoliko smatraš da tebi običan kondom nije dovoljan, uvek možeš naći opciju za sebe. U tome ti čak može pomoći i tvoj partner ili partnerka. A sada imam uključenje iz publike širom Srbije sa njihovim pitanjima u vezi sa ovom temom. Halo? Halo, da li se čujemo? Pozdrav ekipa, ovdje je Rajko iz Čačka i meni je moja unuka rekla da je kondom 100% zaštita. Jel to tačno? Netačno. Ukoliko se pravilno koristi, kondom štiti čak 98% od neželjene trudnoće i polno prenosivih infekcija. I zato je jako važno da naučiš kako se pravilno stavlja kondom. Ja sam čula da kondomi štite od svih polno prenosivih infekcija. Netačno, iako štite od mnogih polno prenosivih infekcija, izuzetak su bradavice, odnosno kondilomi, genitalne vaši, odnosno picajzle, kao i herpes koji se prenosi kontaktom s kože na kožu. Buraz, ovdje je Duki sa Karaburme. Ja za oralni analni seks ja nikad ne koristim kondom. Jel mi to treba uopšte? Da, treba ti. Kondomi se koriste za sva 3 seksualna odnosa jer svuda dolazi do razmjene telesnih tečnosti. Ukoliko menjaš vrstu seksa, na primjer iz analnog u vaginalni, važno je da otvoriš novi kondom kako ne bi došlo do transfera bakterija. Ja sam sa svojim dečkom ranije koristila kondom, ali oni stalno pucaju. Mislim, šta će nam ako stalno pucaju? Lako pucaju ako ne umeš pravilno da ih staviš, ali zato si tu da to naučiš. Pravilnom upotrebom izbegavaš velike šanse za pucanjem. Ćao, ja sam Kiki i ja čuvam kondome u novčaniku i rancu. Je to okej? To nije dobra ideja. Ukoliko dugo čuvaš kondom u rancu ili novčaniku, može doći do oštećenja. Kondome treba čuvati na tamnom mestu, na sobnoj temperaturi, a najbolje je to raditi u fioci. Matori, znači ja kad kupujem kondome, ja uvek kupim Durex. Nema boljih kondoma, evo svega. Netačno. Svi kondomi su zapravo dobri kondomi. Kondom je medicinsko sredstvo i samim tim postoji standard izrade. Sve ostalo je branding i plaćene reklame. Poštovanje, ovdje je Ružica. Ja koristim 2 kondoma za bolju zaštitu. Nikako. To je amaterska greška. Dovoljan je 1 kondom za 1 seks. Stavljanjem 2 kondoma će doći do trenja i samim tim pucanja oba kondoma. Ćao, ovdje je Biljana i ja sam čula da lubrikanti zapravo smanjuju pucanje kondoma. Je li to tačno? Da, ukoliko koristiš lubrikante na bazi vode ili silikona. Izbegavaj one na bazi ulja, poput vazelina, jer će on oštetiti lateks. Zdravo, ja sam Petar iz Kraljeva i mene samo zanima, pošto sam ja alergičan na sve, uključujući i lateks, da li to znači da ne mogu da koristim kondome? Ukoliko si alergičan na lateks, postoje kondomi koji su napravljeni od poliuretana. Oni su odobreni od strane Svetske zdravstvene organizacije. Slušaj, Tebra, vaša propaganda, to ne pije vodu, kondomi su prevara, smaračina najveća na svetu. Ništa ne smara više od polno prenosivih infekcija i neželjene trudnoće. Sinak, meni je devojka na pilulama, meni stvarno ne trebaju još i kondomi. Da, treba ti. Niko ti ne garantuje zaštitu od polno prenosivih infekcija. Uostalom, ukoliko tvoja devojka preskoči dozu, to automatski smanjuje efektivnost pilule i postoji mogućnost da dođe do neželjene trudnoće. Meni je moj dečko rekao da ako mi koristimo kondome,
To jest, ako ja njega pritiskam da mi koristimo kondom, da onda to znači da ja njemu ne verujem. Mislim, kako ja da mu kažem sad da ipak treba da koristimo? Ako tvoj dečko ili devojka koristi ovaj izgovor, imaj na umu da je ovo vrsta manipulacije. Čak i ukoliko ste u zatvorenoj monogamnoj vezi, postoji šansa da neko od ranije nosi infekciju. Dakle, uvek, ali uvek prioritizujemo svoje zdravlje i bivamo asertivni. Ja sam se samo javio da kažem, meni su kondomi višekratni. Ja čak koristim 1 do 5 puta. Lol, ne. Zapamti. 1 kondom, 1 seks. Tačka. Ja imam jedno pitanje, zovem se Isidora. Da li meni trebaju kondomi ako sam dobila? Šanse za trudnoću tokom menstruacije su manje, ali ne i nemoguće. Bez obzira na to, tu su i polno prenosive infekcije koje možeš dobiti bilo kad. Menstruacija ti ne nudi zaštitu protiv njih. Ukoliko imaš dovoljno sreće u životu, tvoj prvi seks neće biti i posljednji. Ne zaboravi da uvek budeš odgovoran ili odgovorna, čuvaj svoje i zdravlje svog partnera i uvek koristi zaštitu. Na kraju krajeva, pelene su svakako skuplje od kondoma.